Predstavnici udruženja građana sa leve obale Dunava u saradnji sa drugim udruženjima održali su konferenciju za medije na kojoj su govorili o tome šta se događa u vezi sa blokadom deponije kod Bare Reve u Krnjači. Kao što svi verovatno znate, sutra će biti tačno dve nedelje od kako su građani blokirali pristup kamionima koji su na jednom velikom području šume Topole odlagali neovlašćeno i nezakonito građevinski šut. Kako je to nešto što je počelo da se dešava mesecima unazad, građani okupljeni oko ovih udruženja reagovali su i pokušali da saznaju o čemu se radi i o svemu tome šta su oni radili u tom nekom prvom periodu, zašto su morali da blokiraju lokaciju, šta se dalje dešavalo, govorit ćemo danas. Dešava se to da na dva kilometra od našeg naselja, koje naziva se Braće Marić u Krnjači, se pojavljuju od nekuda kamioni koji izbacuju šut. Mi smo na prvu tu loptu se raspitali o čemu se tu radi, pa je bilo priča da će gradska čistoća tu praviti upravnu zgradu, pa zatim da će gradska čistoća praviti parking za svoju mehanizaciju, pa je onda to tako nekako prošlo kod nas, eto. Nismo se tu previše mešali, možda je to bila greška. A onda, u toku prošle godine, 2020. intenzitet se povećao znatno i kamioni su počeli da dolaze u ogromnom broju i da je to postalo stvarno zabrinjavajuće. U suštini kontaktirali smo gradsku čistoću, barem ja sa moje strane i u ime Bele Čaplje, međutim nismo dobili nikakav odgovor, a onda kada smo sjeli sa ostalim udruženjima sa leve obale Dunava, shvatili smo da je problem veliki i da ćemo morati tu zajedno da se angažujemo. Onda smo u maju ove godine, tačnije 16. maja, organizovali protest na temu ovih kamiona koji su na Revi. Opet udruženje građana Kotež, udruženje građana Komšija iz Krnjače i mi Bela Čaplja. Tražili smo podršku od građanskih inicijativa, ja se izvinjam, i Srca grada, od Đorđa Miketića i gospodina Aleksandra Ivanovića Ćute i u celog pokreta Odbranimo reke Stare planine, što bez kojih ne bi protest mogao da bude ni uspešan, ni viđen, ni ne znam, baš ne bi bio nikako uspešan. Tako da, to smo tako lepo odradili i ja sam vrlo srećna i to je sve toliko lepo izgledalo i bilo je i mnogo dece i starijih ljudi i meštana i ljudi sa drugih opština i delova grada. I ideja je bila da se krene iz našeg naselja Braće Marić ka samoj Bari Reva. Ideja je bila da se ide nasipom da bi ljudi mogli da vide uopšte kako izgleda taj predeo i taj zeleni pojas obale Dunava i onda da se na kraju te šetnje dođe na samu deponiju. Sve smo to sproveli, po mom mišljenju, vrlo fino i uspešno. Međutim, onako, jedan šamar je bio da kada su se ljudi pokupili sa lokacije, mislim da nije prošlo 15 minuta da su kamioni počeli da se vraćaju. I zaključak je bio da ćemo morati da blokiramo to, zato što svaki dan je donosio, ja ne znam, stotine kamiona i ne znam koju površinu više, jest. Tako da smo odlučili da blokiramo u sledeći petak, u odnosu na taj 16. maj, da blokiramo tu deponiju i tako je sve krenulo. Građani su prepoznali to nepoštovanje zakonskih odredbi koje je zapravo izvršeno od strane državnih organa, što je potpuni apsurd ove cele situacije. Zapravo građani su bili ti koji su preduzeli određene akcije kako bi se zaštitila životna sredina. Znamo već koliko su u medijima protežirata priča o zaštiti životne sredine, o ekologiji i tako dalje, a na ovom primjeru konkretnom smo zapravo imali slučaj da su gradske vlasti donošenjem ovakve privremene građevinske dozvole
dozvole i ovakvim bahatim ponašanjem zapravo povredili niz odredbi zakonskih, znači zakona koji su sami usvojili. Ova trenutna situacija i ljudi su to negde prepoznali zapravo i pokušali da saopšte i ukažu gradskim organima vlasti šta se radi sa njihovom životnom sredinom. Koliko su ljudi ugroženi, to je pokazalo zapravo broj ljudi koji je se odazvao i protestnoj šetnji i broj organizacija koji nas je podržao. Što se tiče pravnog aspekta, mi smo zaista onako, ja sam razmišljala šta u tom smislu preduzeti, nadam se iskreno da naš pravni sistem funkcioniše još uvek kako bi trebalo. Predata je naime u ponedeljak krivična prijava kao prvi pravni akt protiv generalnog direktora javno-komunalnog preduzeća Gradska čistoća zbog povrede odredbi iz krivičnog zakonika člana 260 i 261 krivičnog zakona koji se odnose na zagađenje životne sredine i nepreduzimanje mera za zaštitu životne sredine. To je jedna od ključnih stvari, s obzirom da je ta osoba najpozvanija, ajde bar da kažemo tako da postoje osnovane sumnje, da je dozvolio ne samo kamionima Gradske čistoće, već i raznim drugim privatnim preduzetnicima da prave deponiju. Po privremenoj građevinskoj dozvoli na koju se organi vlasti pozivaju, a koju je doneo Sekretarijat za urbanizam i građevinske poslove, zapravo je tu bilo predviđeno pravljenje platoa za separaciju, šta god to značilo, na neke dve katastarske parcele u Krnjači. Nigde, apsolutno nigde se ne spominje pravljenje deponije, sve i da su hteli da nasipaju teren, to se ne radi na ovakav način. Te firme građevinske su dovozile ogromne količine građevinskog otpada, mešanog, bez prethodnih laboratorijskih analiza, bez ispitivanja o kakvom se građevinskom otpadu radi. Znači, tu je moglo da se nađe i guma, i plastika, i azbest, i sve ono što po prirodi ne bi smelo da se nalazi, prosto u tom smislu jeste ugrožena i zagađena životna sredina. Takođe, predali smo i inicijativu Zavodu za zaštitu prirode Republike Srbije, da se bara Reva proglasi zaštićenim staništem biljnih i životinskih vrsta. Ono što mi je posebno drago je što je tu inicijativu podržalo preko 130 organizacija ekoloških i istaknutih pojedinaca. I iskreno se nadam da će to negde malo ubrzati proceduru usvajanja tog našeg zahteva. Ono što sam eto takođe htela možda negde da napomenem je, prilično sam onako neprijatno iznenađena reakcijom gradskih organa vlasti nakon obaveštenja zamenika gradonačelnika Gorana Vesića da je naložio javno-komunalnom preduzeću da se dalje dovozi šuti otpad na, kako je on nazvao, privremenu deponiju. Ja sam onda zaista ostala zatečena time da su oni bukvalno priznali to što su uradili. Nikada nije bilo reči da se u bari Reva i na tim katastarskim parcelama pravi bilo kakva deponija. Potpuno je netačno da su na tim parcelama ikada bile deponije, kako je on rekao, tu se bacao otpad nasumično, to apsolutno nije tačno. Postoje zapravo snimci iz 2019. i 2020. iz kojih se jasno vidi da je tu bila zelena površina. Tu zelenu površinu, tih 20 hektara, su nepovratno uništili i mi ćemo zaista biti prinuđeni da uradimo laboratorijske analize tog zemljišta, da se vidi koliko je to zapravo zagađeno. I ono što bi ja možda eto i savjetovala negde da se uradi je tužba za naknadu štete. Građani su ovim pretrpeli štetu i ukoliko bi zaista možda negde i uspeli u ovom sporu, sav taj novac bi bio uplaćen u neke humanitarne svrhe deci koje je to neophodno i koje bi iz ovog primjera zapravo naučili koliko je bitno voditi računa o životnoj sredini. Veliki broj kamiona, ogroman broj kamiona, uopšte nije bio vezan za gradsku čistoću, bili su privatne kompanije. Ti novci koji su svakako te kompanije nekom uplaćivale, to ćemo tek da vidimo gde su i kome išle. To je u pitanju, ja mislim, 100.000 kamiona da smo po kubikaži od prvike izračunali koliko je tu kamiona došlo, ali o tom potom. Ovo što bi se vratio, što je Ana napravila lep uvod zaista, to je onako, ovo je u stvari jedna, bi trebalo da bude jedna pokazna vežba kako komšijske inicijative izdružene sa raznim profesionalcima, individuama i profesionalnim udruženjima i drugim komšijskim i ekološkim organizacijama mogu da naprave neki pomak. Nažalost, ovo nije čest slučaj. Često ljudi ostanu bez parkića ili im neku zgradu nabiju tik uz nos ili se, kao što smo mi borili tamo, neke su se zgrade koje su zaštićene kao kulturno dobro rušile. Tako da veliki je broj problema. Ono što smo mi nekako prepoznali da jedino zajedno, jedino združeno mi možemo da napravimo bilo kakav pomak.
U tom smislu postoji jedna mreža inicijativa koja deluje na širom teritoriji Beograda, zove se Združenje inicijative i pokreti i mi se onda trudimo da kad god ima neki akutni ovakav problem, da skačemo i da probamo da rešimo. Ovo je divno šta se desilo na Bara Revi, zato što je u stvari napravljen jedan veliki, pre svega medijski poduhvat. Meni je žao što mediji češće ne izveštavaju o srušenim zaštićenim vilama, o Kalemegdanu, o Kosatićevom vencu, o Makišu, o Košutnjaku. Naravno, tu i tamo se isprati, ali je u pitanju zaista u ovom trenutku se nekoliko stvari poklopilo i mi smo ovde dobili, ja mogu da kažem, sad ne znam da se Ana slaže, ali jednu građansku pobedu. Pobedu u smislu više se ta deponija ne širi. Sledeći su koraci ovo što je Danijela pričala, da će se tražiti odgovornost za to. I imamo jednu, da kažem, ideju da ako to ne može da se očisti, mi smo želeli sa pejzažnim arhitektima i sa ljudima koji se bave prirodom u profesionalnom smislu, da napravimo od toga jednu slobodnu ekološku teritoriju, jedan letnji kamp, edukativni i ekološki letnji kamp, gde bi na osnovu tog projekta koji bi pejzažne arhitekte uradile, onda sad iz nedelje u nedelju dolazili ljudi, deca, pa bi se sadile neke sadnice, uređivao ono, pobusenilo, možda postavili neke dečje igralište, i to je otprilike neka, da kažem, letnja škola ekologije koju mi sad od toga mislimo da vratimo u kontru. Vi ste napravili deponiju, mi ćemo sad napraviti jednu malu školicu ekologije. I to mislimo da je otprilike adekvatan odgovor građana i onih ljudi koji vole prirodu na ovo bahato i sumanuto ponašanje koje smo imali prilike da vidimo. Prvo, ja bih njih tražio, i to ćemo sigurno tražiti, da istresu sve ugovore na sto. Znači, ovaj posao koji su radili prate neki ugovori. Ti silni kamioni, da vidimo ko je tu sve istresao šut i ko je tu kome šta plaćao i od čijih para. Ne želim da se bavim procenama, tu su ogromni su iznosi. I sve to nešto košta, to što su uradili na Revi takođe će morati da odgovaraju, to je klasičan zločin prema prirodi i prema ljudima i to su priznali. I sad šta priča dalje Goran Vesić, poziva na nekakve sastanke i ne znam šta. Goran Vesić više ništa ne pita, očigledno da se od sad pa nadalje pitaju građani Reva svuda, evo sad u subotu, kod Kale Pionir vidim neka divna porodična ekipa, se buni, opet im je neko baci oko da im iskasapi tu parkić u kome su odrasli ili neku zelenu površinu. Dakle, to sad svako ko ima nameru takve stvari da radi, da ide da kasapi, ovaj tasmanijski đavo zameni gradonačelnika, morat će staviti dobro prst na čelo jer će imati Revu na svakom mestu. Jer je Reva pokazala da je moguće. Isto se to desilo na Staroj planini i zapravo smo mi sami sebi pokazali da je moguće da mi sami brinemo o Revi, o svim tim takvim prostorima, jer nema ko drugi. Kad postoji država koja je u stvari neprijatelj, to je čovjek opasan po ovaj grad. Gde god vidi drvo, on uzme i skasapi. Gondole, onda Košutnjak, palo na pamet da seče pola Košutnjaka za nekakve studije, šta su već planirali. To sve sprovodi kroz planske akte. Ne pričamo o Makišu. Direktno preti opasnost ovde, ostanemo bez vode i bez pluća i da pukne Savski nasip, to sam pričao. Mi moramo provimo šta je ovde urgentno. Da se spreči to, da se skloni to iz prostornog generalnog plana grada, taj Makiš, taj Košutnjak, i da se podhitno počne sa radovima ojačanja Savskog nasipa. Sve to ima takih mesta koliko hoćeš. Zapravo, mi treba sad da vidimo šta mi hoćemo dalje ovde. Sve te inicijative, ljudi evo koji su se upoznali, i to je ono što je divno. U tom ovom svom zlu postoje divna jedna uvek kontra stvara, to je ljudi koji nikad se nismo ni znali, kao da se znamo 100 godina. I evo, sad šta mi dalje radimo? Od Reveća, od tog užasa se pretvoriti i stvoriti nešto lepo. A mi dalje treba vidimo šta planiramo, da ovaj grad mora da ima tu urgentnu ekologiju. Znači, ljudi koji sad imaju problem, ajmo kad smo zajedno, ajde da se skupimo ispred gradske skupštine, ja predlažem da to bude sledeća subota, sve ekološke organizacije, bez političkih stranaka, da dođemo i da napravimo narodni zbor, znači građana Beograda, i da mi odlučimo da Reva je od sad zaštićeno područje, da se skine to i formalno, to privremena dozvola, da odlučimo da Makiš pod zaštitom građana, da sprečimo ludake da nas ostaje bez vode i donesemo odluku da se to briše iz generalnog plana i sve te
tačke apokaliptične da mi izglasamo, donesemo odluku, jer mi smo Skupština grada. Mi ćemo, ako to uradimo, ako se skupe sve te organizacije i svako svoj problem, donosimo odluku, od sad to, o tome odlučujemo mi napolju, građani, a vi unutra vidite za koga radite, za čiji interes. Oni u ovom gradu vide plen, kao i u svemu ostalom. Oni u Reviji vide plen i boli njih kuvo da će tamo da nestanu i ptice i ljudi i tako dalje, se ostaje bez vode. Dakle, evo, ja predlažem da se mi samo beremo ponovo, a ovog puta u većem broju, svi ekolozi i organizacije, ima divnih ljudi, da se svi skupimo u jednom mestu, evo ovde za recimo u ponedeljak, ne znam, to je plan, bit će pozvani svi i da se dogovorimo, da vidimo šta mi zajedno radimo, jer ako mi ne budemo brinuti... Koje su neuralgične tačke? Koje su to? Koje su neuralgične? Pa svako ima svoju, evo Parkićovi sad u Pionirskom, dole kod Kale Pionir. Pa oni svi znaju, mislim, to se zna, da dođemo i da ih popišemo i da sve to u narednu subotu ispred Skupštine grada donesemo odluke mi, a ne da čekamo da ih molimo, da zahtevamo i tako. Što se tiče ovih, ovo što su radili na Revi, evo, Danijela je advokat, sve ugovore na sto. Sve ugovore na sto. To važi za sve predmete i za male hidroelektrana. Sve što ste potpisivali, sve što ste se dogovarali da nikog niste pitali, a sad da zovete da vidimo gde to može istovaruje šut. Ako hoće da razgovaraju, ja sam juče slušao, ok, da dođe Vesić, evo, da dođe ovde u bilo ko, pred kamere, pa da kaže po kom je to zakonu to rađeno. I on, i Irena Vujević, i Vilotijević, i svi ti direktori gradskih čistoća i tako dalje. Htela sam da dodam sledeće, to je da se na Revi ove godine desio presedan i da su dolazili ljudi, kao što sam pomenula, i sa različitih delova Beograda i iz različitih delova Srbija i razne druge ekološke i druge organizacije i da je to sve izgledalo kao neka grupna terapija. Dakle, svako dođe sa nekim svojim problemom i onda mi tu svi tako sedimo i svi se saosećamo jedni sa drugima i onda sam ja onako naivno pomislila kao pa dobro, kad je već ta grupna terapija, stvarno bi volela da dođe neko od tih državnih organa, pa da se zajedno lečimo, ali mislim da je to nemoguće i to sam zaključila slušajući glavnog gradskog urbanistu koji opet nas, građane, evo ja lično sam zastupnik nekog udruženja građana, ali sam prvenstveno građanin, nisam stručnjak ni u čemu, prosto sam ono jedna žena iz Beograda, majka i tako to. I jako me vređa da, eto, tako neki čovek koji je gradski urbanista, kaže da mi sada ovu situaciju koristimo zbog predstojećih izbora. Dakle, vi ako živite za izbore, ja ne živim i stvarno živim potpuno mimo toga. Meni smeta ta deponija, smeta mi da mi bude tu na 2 kilometra od kuće, smeta mi da mi bude prašina na prozorima, da me niko nije pitao, a vi svi izdate te neke dozvole i odobrenja i idete svojim kućama i nikome ništa. Ako kažu da je to sve u skladu, da je to odobrio Sekretarijat za zaštitu životne sredine, da je to odobrio Zavod za zaštitu prirode, meni to uopšte nije jasno, ja ne znam da li je bio taj koji je odobrio to, da li je bio na terenu i da li je video to i da li zna podatke da šta tu sve živi od živog sveta i da su te vrste zaštićene međunarodnim konvencijama, to meni samo nije jasno. I vređa me da neko govori da smo mi tu politikanti, mene to iskreno vređa i želim da se to obustavi. Udruženjima su se, kako je saopšteno, obratili građani Višnjice, koji su prijavili da se sada u tom naselju deponuje građevinski otpad. Ljudi ne znaju kome da se obrate i oni su se obratili, ajde da kažemo, sa inspekcije, mislim, gradskoj. Naravno, odgovor će čekati, najverovatnije, do tada će se napraviti nova deponija. I prosto su nas zamolili da vidimo šta možemo mi da preduzmemo, a da im pomognemo. I ono što je dobra stvar je da, evo i Đorđe je sad malo pre rekao, znači mi ćemo, ajde da kažemo, u sklopu tih združenih inicijativa zapravo odreagovati na adekvatan način, jer prosto to ne smemo sada dozvolimo. Mislim, oni prosto ne znaju šta će sa tim otpadom. Ja, sad, nažalost, moram da se vratim opet na izjavu zamenika gradonačelnika koji je rekao da se Beograd ubrzano gradi, da se ruši i tako dalje, ti stari objekti, i da oni prosto ne znaju gde će sa tim otpadom. Pa, mislim, meni je stvarno žao, ali ovo je grad Beograd,
I meni je drago što se zida, nije mi drago što se ruši, ali u svakom slučaju su oni trebali ovakav jedan plan za sanaciju tih otpada i građevinskih i šuta da naprave mnogo ranije pre nego što su doneli i potpisali ugovor o sanaciji Vinče i tako dalje. Prosto građani ne smeju da trpe bahatost gradske vlasti. Kamioni sa otpadom više ne dolaze kod bare Reve, ali blokada deponije i dalje traje, ljudi se tamo nalaze i danju i noću, rečeno je na konferenciji za medije.